to je isto bilo sve već čupano, sve zlo, uništeno sve, to nije... Iščupano? Krali? Pošli i divljeni servis, sve to krali. Pa ko je to otimao, ko je krao? Pa gledaj što je kabel tamo izbačen, sve to ne kabel, kod sve stoji sečeni kabel. Sad ide sve novi. Pumpe se visirane, sve se visirano motori. Ninoslav ima tu struju još da radi. Čega, još uvek radite? Priprema. Još uvek. Gde ste, u kom? E pa, ovamo gore, to treba bude sve pod kablovi. Aha. A što je prasno? Već je sve to prasno. Da, sve pokradeno. Sve je svečeno. Znaš kakvi kablovi, evo pogledajte. Pa šta će... Vidiš ovde koliko ima kabla. Aha. Evo svaku kutiju toliko treba da ima. Nešto? A? Pogledaj kakvi kablovi su svečeni. Hajde. To su glavni dovodi. Pa to li su bivši radnici, šefovi? Ne. Ne, nego distribucija im isključila struju. A nijedna vrata nisu obijena, navodno bilo neko ostavio, zaboravio da zaključi. A zaboravio? No. Pa to treba krivično odgovarao neko. Četka. E, pa ne znam da kažem ko je. A? Ti znaš ko je, ali ne znam kažeš. Dobro. Kažem. Dobro. Hm? Da snimiš ovaj kao, ovaj... A, da. To je glavno. Kaži, bata. Šta je to? To je glavno. Glavni dovod iz trafostanice. To je mozak. To je. Ali je bilo prazno. Nemoj da pričaš. Ništa. Golo. Duplo golo. Čekaj, taj ko je krao? On je umeo da krade. Pa neki su umeli, neki nisu umeli. Na slovo, na slovo. A? Pa, prosto... Kad je isključena struja. Sve ti bilo na domak.